Dosta joj je bilo. Veliki šef je noćas častio za drugare, pa im poslao picu i piće jer su bile iskreni tokom igre istine. Dragana Mitar odlučila je da nagradu podeli sa Vladimirom Tomovićem i Minom Rbaški, pa su oni zajedno večerali u pabu. Nakon toga Dragana je otišla do spavaće sobe kako bi se poželila Edisu Fetiću da se prajela, a Edo je počeo da je mazi po stomaku kako bi joj bilo lakše. Gojim se, testo neću više, dva dana neću da jedem sada. Okej sam, bila sam u pubu, jela picu. Hajde da prenesem sve stvari pa da prošetamo, govorila je Dragana. Edo je zatim odlučio da pomogne Dragani da stvari iz spavaće sobe prebaci u sobu za izolaciju gdje će ona boraviti kao jedna od nominovanih. Dok su nosili Draganine stvari, Mitrova je odlučila da svoj deo novca udeli Edu kako bi imao da plati frizera u nedjelju ujutru. Cela situacija vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadrke.